za 3 dana smak sveta. A onda je ta vest nestala s televizija i više niko ne objavljuje jer se tajne službe trude da zataškaju da je to ikad bilo pušteno. Novinar Zlatan Kurjak sa Foxa je objavio tu vest u više navrata, sad ga više nema. Kad vidite Zlatana Kurjaka sledeći put, da znate da to nije on. Podmetnuli su nekog drugog, Zlatan Kurjak je poginuo za vreme snimanja te vesti. Dočepali smo se originalne vesti koja je emitovana tada. U nastavku ovog klipa mi ćemo da vam je pustimo, ali ima mnogo više u vezi s tim. Mnogo više. 2. novembra 21 čas uveče. Si ti to šušno sad? Ne. Nisi? Učinilo mi se paranoje. Gledajte, 2. novembra u 9 uveče www.marcelodepazto.com. Dođite tamo i saznaćete mnogo više u vezi sa tim. I pazite se, zaraženi su svuda okolo i trude se da... Šta to se čulo? Našli nas. Našli nas, brate. Našli nas. Gasi, našli nas. Po 100. put prekidamo program zbog važnog obaveštenja. Ukoliko igde na planeti postoji neko ko još uvek nije čuo udarne vesti, ponavljamo da je za 3 dana smak sveta. Našoj planeti približava se meteor koji, koliko su naučnici za sada utvrdili, oblikom veoma nalikuje na elektronski čip. Ovo neobično nebesko telo emituje zrake koji deluju na ljude tako što ih privlači da danonoćno sede pred kompjuterom, konstantno telefoniraju ili tipkaju SMS-ove, gledaju takozvane reality emisije i guraju kabel modema u razne telesne otvore. Stručnjaci procenjuju da će za 3 dana broj ljudi zahvaćenih ovom epidemijom preći kritičnu crtu nakon koje smo prinuđeni da proglasimo kraj čovečanstva i smrt razuma. Još jedan od glavnih simptoma jeste i taj da zaraženi uopšte ne primećuju da se menjaju, da postaju nešto drugo, da nisu živi, ali žive i zarazni su. Upozoravamo onaj mali deo čovečanstva koji nije podlegao ovoj bolesti da se po svaku cenu kloni susreta.